Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi videoklip posle dugo vremena. U današnjem klipu radimo recenziju jednog jako zanimljivog proizvoda koji je namenjen za vozače motora. U pitanju je komunikacijski uređaj marke Aegis koji nam dolazi iz Kine. Ovdje vidite kako sama kutija izgleda. Na njoj pišu sve informacije o samoj firmi. Kutija je došla oštećena, to nema nikakve veze sa firmom koja je poslala ovaj uređaj. To je do naše carine. Carina je oštetila kutiju, također i ovu, ali dobro. Sljedeće što imamo jeste kontroler. Kontroler koji se stavlja na guvernal ili ti korman motocikla, koji na sebi ima komande koje kontrolišu sam komunikacijski uređaj, da ne biste morali da klikate rukom po kacigi da tražite uređaj, mada je on vrlo velik i dugmići su veoma pristupačni, veliki su, nisu kao kod starih nekih modela da ste jedva mogli da napipate same dugmiće. Tako da vidjet ćete u nastavku klipa. Ostavljamo i ovo sa strane. Dobili smo kačkete koji su veoma lepo kvaliteta, ali to nas sad manje zanima. Ovo su rukavi, samo sekundu da otvorimo da ne šuškamo. Ovo su rukavi koji kada vozite u majici mogu da služe kao zaštita od sunca. Veoma su lepog, prijatnog kvaliteta. To ćemo isto sad ostaviti sa strane. Da mi pređemo na glavnu stvar koja nas zanima i zbog koje smo svi ovdje. Pa da otvorimo kutiju da vidimo šta se u njoj nalazi. Ovdje dobijamo uputstva za korištenje same komunikacije. Ovdje je sve što nam je potrebno i komunikacija izgleda ovako. Mogu vam reći da komunikacija je jako prijatnog kvaliteta, jako lepo izgleda. Plastika je, pa mogu reći, odličnog kvaliteta, što je najbitnije, ne ostaju tragovi na njoj. Na samoj komunikaciji se nalazi i mala antena koju ne dižete direktno potezom na gore, nego pomerite malo u stranu i onda podignete. Mi ćemo nju da vratimo ovako, ovo ćemo staviti sa strane. Da vidimo šta se sve nalazi u ovom paketu koji smo dobili. Kao što vidimo, ovo ćemo samo da skinemo. Ovo su sami zvučnici koji izgledaju jako kvalitetno, imaju ovu, da kažem, kožnu oblogu za zvučnike koja može da se skine, ali mi je nećemo skidati, nisam skidao ni za ovu kacigu jer mi ovako lepše izgleda i korisnije jer se zvuk ne rasipa na sve strane, jako je prijatno i meko. Dobro, ovo ćemo staviti ovdje, ovo je fiksni mikrofon, tako da kažem fiksni, koji ćete koristiti ako imate flip-up kacigu. Zalepite ovo unutar kacige i možete mikrofon da podešavate kako vi želite. Stavit ćemo ovo ovdje. Ovo su čičak trake koje se lepe unutar kacige, znači lepite same zvučnike unutar kacige, lepite mikrofon. Pomoću ovoga lepite sam uređaj na kacigu, znači stavljate ga ovako sa strane ovdje, zalepite i tu stavljate komunikacijski uređaj, ali ja na primjer na ovoj kacigi nisam lepio, već sam stavio ovaj drugi ulaz koji se samo ubaci ovako unutar kacige. Pokazat ću vam sve detaljno, a to je ovo. Znači ovo se raširi, ovaj deo ulazi ispod kacige, a ovaj deo ostaje sa spoljne strane kacige. Sad ćemo da prođemo kroz same specifikacije uređaja. Kao što vidite, model je Q8. Može da se poveže 6 vozača, znači vi i još 5 ljudi.
Ovo zadnje dugme je mash button, pojačavanje zvuka, smanjivanje zvuka, USB ulaz za punjenje same komunikacije i ovo je power button. Sam ovaj uređaj koristi Bluetooth komunikaciju, znači možete da se povežete sa svojim mobilnim telefonom i koristi takozvanu mesh komunikaciju. To je komunikacija putem radio signala i koja radi savršeno, mogu vam reći. Ima 5 kanala. Ako vam jedan kanal šušti, ne hvata dobro signal, prebacite na drugi kanal. Ovaj komunikacijski uređaj je veoma koristan, bilo da se vozite sami ili u društvu. Kao što sam rekao, ako se vozite u društvu, možete da povežete 6 osoba. Znači vi i još 5 ljudi mogu da pričaju zajedno putem ove komunikacije. Naravno, svako mora da ima svoju komunikaciju. A ako se vozite sami, možete da povežete vašu komunikaciju sa vašim telefonom, da slušate muziku preko njega, da razgovarate i preko uređaja možete da slušate radio, tako da je i to super. Ovaj uređaj u sebi ima bateriju od 1200 mAh, punjenje samog uređaja traje nekih 3 sata. Kada je ovaj uređaj potpuno napunjen, može da bude u stand-by-u 230 sati, 17 sati razgovora i 29 sati slušanja muzike, što je složit ćemo se svi, odlično. Sama firma Aegis ima mnogo različitih komunikacija. Svako će pronaći nešto za sebe, nešto što želi i voli, što mu se sviđa. Ima baš mnogo, Q2, Q7, V4+, V6 Pro, V7, imate čak K1, K1 Pro komunikacijski uređaj koji u sebi imaju kameru, MS8, Q8 kao naša i trenutno njihov najnoviji uređaj, najnovija komunikacija X10, koju se nadam da ćemo uskoro dobiti na recenziju. Ovo ćemo ostaviti sa strane da vam pokažem sam kontroler. Ovako izgleda sam kontroler. Veoma kvalitetno izgleda, od plastike, ali plastika je veoma kvalitetna i sami dugmići su kvalitetno urađeni. Slušajte ovo. Sam zvuk pritiskanja oddaje neki lep osjećaj. Ja mislim da prilikom korišćenja sa rukavicama imate taj lep osjećaj klika, osjeti se klik i veliki su dugmići, ne možete da pogrešite, da stisnete jednim prstom 2 dugmeta. Odvojena su, kao što vidite, jako dobro osmišljeno, jako dobro urađeno. Ja sad trenutno nemam motor da bi ovo montirao, jer mi je motor u servisu, ali montirat ćemo prvom prilikom. I ovdje nisam pokazao, nazad imate džek za punjenje. Ja sam ovu komunikaciju već sam montirao na svoju staru kacigu. Hteo sam da jedan uređaj sam montiram, da vidim kako će to izgledati, kako će to služiti i mogu vam reći da sam odlično to uradio. Ova kaciga nije imala već pripremljene ulaze za zvučnike, one rupice. Morao sam ja da isečem jer ovi zvučnici su veoma debeli i probao sam ja da zalepim samo tako. Totalno je neudobno, žulja, tako da morat ćete da isečete. Čija već kaciga nema ulaz za zvučnike. Ako želite da vidite ceo proces stavljanja komunikacije, zvučnika, mikrofona u kacigu, snimit ću sljedeći video kako montiram u ovu kacigu, jer u ovu nisam montirao sam samo u ovu crvenu. I to je to. Ovako bi to trebalo da izgleda. Što ja mislim da je super. Nema mnogo kablova, ne vidi se ništa, ne štrči ništa vam ne smeta. Sad ću pustiti jednu pesmu čisto da čujete jačinu zvuka i kvalitet.
One day later. Evo nas brat i ja smo došli da testiramo kvalitet zvuka, tako da sad ću ja da se udaljim od njega. Na kanalu smo jedan, ima 5 kanala. Kad se budem udaljio, ako secka, ako me ne čuješ, kaži da prebacimo kanal. Dobro. Pa dokle ideš ti sad? Pa idem čisto 200-300 metara i više. Piše da može da radi na kilom. Evo sad prekida. I meni prekidaš. Ajde da prebacimo na kanal 2. Znači držiš meš dugme nazad i plus. Ajde. Prebacio. Ne šuštiti ništa, ne seckati ništa. Ajde na kanal 3. Prebacio sam. Se sad čuje dobro? Opet secka malo. Evo, između nas ima sigurno 500 metara i odlično ga čujem. Ja me čuješ? Čujem te super, ništa ne secka. Čuje se ekstra, pa da ništa ne secka. Ja te jedva vidim. Pa i ja te... Ima kilometar sigurno. Ja bih rekao nekih 700 do 800 metara. Evo ja se još udaljavam, idem nazad. Sad, jel me čuješ? Čujem super, i glasno i ništa ne secka. Meni vrlo malo se desi da secka. Meni ne secka ništa, meni se lepo čuje. Evo, meni secka. Evo sad je počelo malo da secka, tek. Može. Sad i na keca. Ja mislim da te sad najbolje čujem na keca. Sad te, znaš kako te čujem? Perfektno. Između nas ima nekih 800 metara sigurno. To ima, da. Ne znam da li ga vidite tamo, ali nema šanse da ga vidite, ja ga jedva vidim. Eto ljudi, kao što ste mogli da vidite i čujete, komunikacija radi odlično. Probali smo sve kanale, probali smo sa spuštenom antenom, sa podignutom. Radi veoma dobro se čuje. Jedino što mogu da kažem jeste da ova komunikacija opravdava svoju cenu i mislim da u ovom cenovnom rangu ne postoji bolji komunikacijski uređaj, tako da toplo preporučujem da kupite. Veoma korisna stvar i zanimljiva. I to bi bilo to ljudi za današnji klip. Nadam se da vam se svideo. Vi ostavite like ako želite još neke recenzije, a bit će ih na kanalu. A mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!